dobro mi došli. Prije svega da vam se zahvalim što ste večeras uz mene. To mi puno znači. Večeras sam jako uzbuđena, sretna, ponosna i jako, jako emotivna. Jer su mjeseci rada iza mene na ovom projektu kojeg ne mogu nazvati projektom. Ovo je ostvarenje moga sna. Ona je velika radnica, to si spominju, što znači da je izuzetno, izuzetno disciplinirana. Jako puno polaže pažnju na svaki detalj, ali pritom nije naporna. Nije zaista. Obožava svoju publiku, što je publika vraća svojom ljubavlju. Zato se i događa ovo da traje toliko dugo i da je zvijezda, velika zvijezda i sjajna na nebu. Samo neka zaživaju.